Bugarski bloger Bogomil Šopov objavio je u utorak prošle nedelje da je kupio više od milion e-mail adresa korisnika Facebooka za samo $5. Šopov je podatke korisnika Facebooka kupio na sajtu Geekbox od nekog ko se predstavlja nadimkom Mrtem i tvrdi da podaci potiču od Facebook aplikacija. Ono što je Šopov kupio je u stvari Excel file sa 12 stranica koji sadrži podatke korisnika Facebooka kao što su korisnička imena, ID i e-mail adrese korisnika. Facebook je već sledećeg dana reagovao na ovo grubo kršenje politike privatnosti društvene mreže i obratio se Šopovu e-mailom u kome su od blogera zatražene dodatne informacije. Šopov je izašao u susret zahtevima Facebooka, poslao im podatke koje je kupio i obrisao svoju kopiju podataka. Međutim, on je odbio zahtev Facebooka da obriše svoj post o kupovini podataka, tako da je uprkos nastojanjima kompanije priča o ovome dospela u javnost.